Šta se dešavalo na Kosmetu? Dakle, prema sporazumu koji je potpisan u Kumanovu, jedan deo naših snaga je trebalo da se vrati. Vi ste javnosti predstavili upravo taj kosmetski odred koji je trebalo, dakle, da i po rezoluciji 1244 bude vraćen na teritoriju Kosmeta. Šta se desilo s tom jedinicom i zašto nije vraćena na Kosmet? Pa prvo, mi smo malo juče o tome govorili. Situacija na Kosmetu, kad smo se mi povukli, bila je zaista dramatična, posebno po taj narod. Jednostavno, nije se desilo ništa iz onoga sporazuma koji je potpisan. Ja sam juče propustio da vam kažem, kada je potpisan sporazum u Kumanu, taj kumanovski sporazum, meni je general Đaković, koji je bio član toga tima, koji je učestvovao, kada je došao, dao jedan radni materijal. To je bio neki sporazum koji je trebao da potpiše, sećam se, Jackson, komandant, i da potpiše Tači. To je bio dokument koji je regulisano kako će se izvršiti razoružavanje takozvane OVK. Ja ne znam da li je taj potpisan. On nije ugledao svetlost javnosti. Ja o njemu pišem u mojoj knjizi, ali u onom onako kako sam ja doživao taj dokument. Da je sve urađeno po tom dokumentu, to bi bilo besprekorno. Znači, tačno je regulisano kako da se oduzme oružje, šta, gde da se ostavi, tako da. Ali u tom sporazumu jedna stavka na kraju je iz mene iznenadila. Tamo je napisano nešto ovako, parafraziraću, otprilike da će se status OVK na Kosovu i Kosovo rešavati prema konkretnim nekim političkoj situaciji i tako dalje. Ostavljena je u stvari neka mogućnost, možda nisam najbolje rekao, ostavljena je mogućnost da se te snage OVK da prerastu u kosovsku vojsku, što se kasnije potvrdilo kroz ove kosovsku zaštitni korpus, kako su ga zvali, pa sad evo te namere da to naprave i vojsku. Ne znam šta se desilo s tim. Dakle, ništa od toga nije realizovano. Ja sam i to juče spomenuo. Naša država je tamo ostavila deo političara, organa vlasti. Ostao je, ja mislim, i gospodin Zoran Anđelković i ovaj koga sam spomenuo, Vujovića, koji je bio, i ja ne znam ko još bio. Oni su tamo u izvršnom veću. Njih jedno vreme obezbeđivao jedinice KVOR-a. A onda, pošto su učestali stalni napadi na njih, KVOR više nije mogao da ih obezbeđi i oni su se povukli. Dakle, i to malo organa vlasti koje je ostalo dole da prave neke kontakte sa tom novom komandom i sa našim narodom je otišlo. I ništa se zapravo nije dogodilo. Što se tiče kosmetskog odreda, tu nije bilo nikakve dileme. Vojska je ozbiljna organizacija. Mi smo dobili zadatak da taj odred bude spreman. Ja nisam znao kad da će meni neko da naredi, odnosno predsednik da naredi da se to vrati dole. To je bilo 999 ljudi. Komandant je bio Momir Vukadinović, general. U tom odredu jedna od četa je bila iz sastava MUP-a. I mi smo to pripremili, što kaže, šta mi znamo kad može da se desi. To smo prezentovali javnosti. I opet smo naišli na velike negodovanje, na napad. Kao da smo mi uradili nešto što nije bilo predviđeno. To je bilo predviđeno. Prema tome nije imao razloga niko da se ljudi. Pa ta jedinica je bila jedna od najelitnijih u to vreme. Jedno vreme je bila u garnizonu Niš, dole, nešto malo gore je bila na poligonima oko Pirota, Petlo bojište i tako. I kasnije, kad sam ja otišao, verovatno su to rasturili brže bolje.